Narodni poslanik Boško Obradović. Hvala predsedavajući, bio sam strpljiv i dočekao svojih dva minuta da ukažem na povredu poslovnika član 107. Govornik na sednici Narodne skupštine dužan da poštuje dostojanstvo Narodne skupštine. Pretpostavljam da to, gospodine predsedavajući, važi i za vas kao predsedavajućeg Narodne skupštine. Vidite šta su osnovni uzroci svih naših ovih incidenata, kako ih vi nazivate, koje se neprestano dešavaju u Narodnoj skupštini. To su dvostruki aršini. Jedan aršin prema narodnim poslanicima vlasti, drugi aršin prema narodnim poslanicima opozicije. Zamislite kako se osjeća narodni poslanik opozicije kome u sred govora isključite mikrofon. Na osnovu kog prava? Da li ste ga upozorili da nešto ne govori kako treba, da je nešto prekršio, da ukažete mu na određenu radnju koju ne radi kako treba, ali da ga bukvalno isključite pre isteka vremena kojemu sleduje da govori recimo o povredi poslovnika, to zaista ruši dostojanstvo Narodne skupštine. Morate poštovati na isti način poslanika opozicije kao poslanika vlasti. Ja mogu da razumem i da vam tolerišem da vi malo naginjete više poslanicima vlasti jer pripadate vlasti. Ali da u potpunosti negirate mogućnost opozicije da ovako razumno, razložno i normalno diskutuje kao što to ja sada činim, to ne mogu da razumem. I ne mogu da razumem da čak i u redovima opozicije imate dvostruke aršine. Jer mnogo lakše date, ne znam, repliku ili reč poslanicima Srpske radikalne stranke, što ja ne znam da li ima veze sa nekim vašim dogovorom sa njima, ili bilo kom drugom poslaniku opozicije. Znači, ajte, recite nam koja je to vrsta vašeg ljubavnog ili ne znam kog drugog odnosa prema Srpskoj radikalnoj stranci, da i mi vidimo da li možemo se uklopiti u taj vaš poslovnik o radu Narodne skupštine. Pa da i mi dobijemo neku repliku ili neku povredu poslovnika lakše. Ne sporim ja da je Srpska radikalna stranka opozicija, ali mi se čini da je malo onako, što bi rekli, jednakija ili vama draža opozicija nego neka druga opozicija u Narodnoj skupštini.